uključuju 57 ljudi je uzelo aktivno učešće. Znači, govorimo o aktivnom učešću na samom sajmu. Svakako ta brojka, da kažem, lica koja su prošla kroz Poljsku kao Kej na prošlom sajmu je mnogo veća, ali 1057 njih je uzelo učešće po principu. Ostavilo je određenu radnu biografiju, imalo kontakte sa predstavnicima poslodavaca, sa predstavnicima Nacionalne službe za zapošljavanje, znači imali aktivan odnos na samom sajmu. Svakako broj učesnika na samog sajma je mnogo veći. Da kažem, koji su tu bili čisto informativno sagledali ponudu, da kažem, trenutno koja je iskazana na sajmu, opet to ništa ne mora da znači da trenutno iskazana radna mesta su, da kažem, radna mesta koje poslodavci trenutno iskazuju su trenutne potrebe ili potrebe koje će se realizovati u narednih 6 meseci. Opet postoji mogućnost, naveli smo malo pre i firme koje rade na koridoru i tako dalje, iskazuju trenutne potrebe, što opet ne znači da tokom godine neće biti prijema lica sa drugim kvalifikacijama, sa drugim zanimanjima. Svakako ostavljanjem radne biografije na štandovima određenih poslodavaca dajete sebi mogućnost da kasnije budete kontaktirani od strane poslodavaca. Opet imamo i 3-4 poslodavca na samom sajmu koji će učestvovati, traže lica od 4. do 7. stepena, ne uslovljava se ni, da kažem, precizno zanimanje, dozvoljene su zanimanja, da kažem, različitog tipa, ne znam, to je i Tigar, Tajes, i Resurs centar, Pirot, takođe, možda ime, ovako nije, Drilling je firma koja je vlasnik hotela, znači, već polagano ulaze u fazu, da kažem, selekcije određene, predselekcije, odnosno izbora kandidata koji će kasnije biti angažovani kada hotel počne sa radom, pa je u toj ponudi, ne znam, traže menadžere, konobare, kuvare i tako dalje, znači lica takođe od nižih stepena kvalifikacije ka višim, ali opet tu je ta, da kažem, upravo prilika da se ostavi radna biografija. Ima poslodavaca koji na samom sajmu koriste tu priliku da radi kvalitetne intervjue. Svakako ni na koji način ne treba da se obeshrabre nezaposlena lica time što poslodavac možda samo uzne biografiju na ovom sajmu, znači opet to ne znači da kasnije neće biti kontakt.